Da, pre najavljene teme iz Sombora idemo do Mokrina i kao što smo rekli, tamo nas čeka naš Branislav Ugrinov i priča o tradicionalnom nadmetanju u Gusana i koliki će se broj okupiti, to će on saznati. Svakako će sigurno biti velik broj posetilaca, a šta sve gosti mogu da očekuju u Mokrinu, preneće nam, ako drugi, nego naš Bane Ugrinov. Bane, da li je sve spremno za 500. Gusenijadu? Drage kolege, sve je spremno za veliko finale predstojeće Gusanijade, tradicionalne manifestacije na severu Banata u nadmetanju guskova, kako se to kaže u Mokrinu. Upravo smo mi u domaćinstvu porodice Terzić i razgovaram upravo na ovu temu sa predsjednikom udruženja Belo Pere Pero iz Mokrina, Živicom Terzićem. Živice, evo nas u vašem gazdinstvu, u vašem domaćinstvu, tu su i guske, gusani, polako se sve sprema za veliko finale koje će se održati u nedelju. Ja sam u uvodnom delu rekao da je sve spremno, nisam sigurno pogrešio, ali tako? Pa niste, da, pošto godinama traje manifestacija i onda sve je već uhodano i sve je podređeno toj eto nedelji i naravno da je sve spremno i samo čekamo 10 sati u nedelju i da krenemo. Ko će se naći u finalu i kako to pre svega izgleda s obzirom na to da ima nekoliko kategorija? Tako je, ima tri kategorije, mladi, to su od jedne godine, dvogodi od dve i seniori od tri pa na više, do nekih desetak dok traje ta, da kažemo, sportska karijera. U glavnom tom finalu će se naći rodac, pobednik 2017. I njegov izazivač je gusak Korona, koji je dobio ime u skladu sa merama, pa ćemo vidjeti da li će rodac preživjeti Koronu. Interesantno je i veliki broj posetilaca je uvek u Mokrinu, vole ljudi ovu manifestaciju. Moramo da podsjetimo i gledaoci, sve one koji eventualno misle da na neki način štetite zdravlju ovih lepih životinja, međutim nema ni govora o tome. Pa i jeste, to je nešto što je u njihovoj biologiji i u prirodi, da se slobodno šetaju po ulicama Mokrina kao što je to nekad bilo, nadmetali bi se svakog dana. Ovako kad su u takmičenju, jedan gusan koji je u finalu ima 4 ili 5 nadmetanja u toku godine. Onaj koji izgubi više nema nadmetanja i znači da je jednostavno to nešto što je kad je sezona parenja, kad guske nose jaja, onda se oni nadmeću. Zato je ta manifestacija u toku zime, a nije u toku leta. Recimo, kad bi bilo zgodnije za ljude ili je toplije i šta znam, a ne je minus 20 kao sad. Inače, koliko, kada praktično počinje ovo takmičenje i koliko kroz jednu sezonu prođe takmičara, odnosno gusana? Pa takmičenje počinje u zavisnosti koliko ima gusana, najčešće polovinom decembra. Ove godine je počelo 18. decembra i na svake dve nedelje ide redovno kolo za kolom po kup sistemu na ispadanje. Ove godine smo u sve tri kategorije imali 107 guskova, bude godina kad imamo 130, 140, 120, to su neke brojke sa kojima mi radimo. Pored Mokrinčana koji obožavaju ovu vrstu nadmetanja, da li bude nekoga ko se takmiči i sa strane? Pa uglavnom ne bude, zato što problem je i ko hoće da donese guska, gusak bi morao da bude u Mokrinu tokom celog takmičenja. I onda najčešće, da kažemo, stranci budu tu samo u finalu, pa budu u nekom revijalnom nadmetanju, a nemaju takmičarski značaj. Živice, evo mi smo ovde u vašem domaćinstvu i ovde je Gusan Srećko. Čujem da će i on biti u finalu dvogodaca, ili tako? Imao je sreće, pa je po tome dobio ime. Ono što me zanima, koliko su zahvalne to životinje i odakle ljubav prema gusanima, odnosno guskama? Pa, ajde prvo da kažemo, Srećko je da, dobio ime zato što je lako stigao. Svi su protivnici lako poraženi, pa onda da kažemo, na sreću je u finalu, a da li će biti srećan do kraja, vidjet ćemo. Što se tiče ovog drugog pitanja, da kažem, ti neki komercijalni efekti, pa jako se traži gušće mast, traži se i perje i da kažemo i meso od gusaka i sve bi to možda moglo, ali mi koji držimo guske za nadmetanje imamo malo ili relativno malo komada, 20-ak i to se nekako proda. Pokušavaju ljudi da uzmu 100-200 gusaka, da ih othrane, to nije tako ni jednostavno,
ali onda bude problem. Znači, kad imate 100, 200 ili više, onda bude problem plasman. Odnosno, možeš da plasiraš, ali bude mala cena. A to i onda ljudi ih ne drže, da kažem, da bi od njih živeli, nego ih držimo samo, eto, mi gušari koji volimo to nadmetanje. Eto, ima ih u Mokrinu možda 1000 ili 1500 komada zbog nas gušćara, a da nema ove manifestacije, taj broj bi bio sigurno manji. Što se tiče mesa, ja sam imao tu sreću da probam. Ja sam lično oduševljen gušćim mesom. Kakvog je vama konkretno kvaliteta i kada ste praktično u nekim dogovorima sa stručnjacima koji praktično sve vreme vode situaciju na terenu, kako se kotira gušćije meso? Kojim nekim krugovima? Nemam pojma. Uglavnom kažu da je jako kvalitetno. Da ne pričamo o gušćoj džigirici koja je, da kažem, na svetskom nivou poznata i tražena. Doduše, to su džigirice od gusaka koje su kljukane. To je nekad rađeno. Sad je to u Evropskoj uniji zabranjeno. Mi koji nismo u Evropi to možemo, ali ne radimo. Znači, jedna guska, kad se zakolje, ona ima džigiricu 150-200 grama. Kad je u standardnom načinu ishrane. A kad se kljuka, može da dostigne do pola kilograma i onda tu se neko tu nađe, da kažem, ekonomske efekte neke. A koliko su zahtevne? To malo pre sam čuo neverovatan podatak da mogu da izdrže praktično minus žestok. Da, pa kažu da mogu da minus 60-70 da opstanu. Pa nije to preterano zahtevna životinja. Ona možda bude na vodi i na travi teorijski. Odnosno može i praktično, ali tad neće biti masti i neće biti, ali može da opstane. A u dvorištu je, ume da pravi probleme kad šeta slobodno po dvorištu, ili napadaju one koji dođu, ili uništavaju, čupaju ovu slamu, ili mlade voćke hoće da izgrizu, tako da treba da ih volite da bi ih gajili. Pa dobro, ja verujem da praktično ogromnu ljubav imate prema ovim divnim životinjama. Ukoliko se ne varam, evo upravo vidim i da se lepo slažu i sa ostalim pernatim životinjama. Dakle, vlada mir i tišina za sada, je li tako? Pa jeste, ali postoji hijerarhija, pa ova žica održava red. Inače, da nema žice, znalo bi se ko je najjači u dvorištu. Živice, hvala vam puno i želim vam puno sreće u organizaciji finala čuvene tradicionalne gusanijade, da sve prođe kako treba i da svi budu zadovoljni. Hvala vam puno još jednom. Hvala i vam. Eto, dakle, zaista lepa priča vas očekuje u nedelju 27. februara u Mokrinu 10 časova kada počinje finale, dakle, program finala tradicionalne gusanijade ovde na severu Banata. Inače, moj sagovornik je napomenuo da danas ima oko 1500 gusaka na području Mokrina. Verovali ili ne? Do samo pre 30, 40 pa i više godina bilo je samo na području Mokrina preko 20.000 ovih lepih, belih, pernatih životinja, a na kraju krajeva toliko su bile popularne, da su i na najlepši mogući način predstavljene u čuvenom remek delu domaće kinematografije Skupljači perija. Eto, toliko. Vidimo se u Mokrinu u nedelju u 10 sati, velikom finalu čuvene gusanijade. Sjajna priča iz Mokrina i više nego dobar razlog zašto u nedelju otići baš tamo. Tako je.